Na toj tankoj liniji naših života postoje momenti koji nas mogu odvesti do zvezda, ali ispustiti i u tamne hodnike vilajeta. I upravo u Zrenjaninu, gde su se simbolično smenjivali sunce i kiša, zabeležili smo životnu priču Milice Knežević sa svim njenim usponima i padovima. Ja sam rođena u Zrenjaninu, ali sam živela i odrasla u Čestaregu. To je jedno malo mesto, jedno 30 km od Zrenjanina i bukvalno tamo sam provela celo svoje detinjstvo i bukvalno skoro čitav život, s obzirom da u Zrenjaninu živim poslednje 3 godine. I eto, taj period je stvarno onako jedno lepo detinjstvo i prosto jedan period kojeg se rado sećam. Sve ono što je proživjelo jedno dete i jedan tinejdžer, sve to sam ja proživjela, tu su bile škola, prijatelji, neka prva zaljubljivanja, odbojka koja je isto bila moja velika ljubav, tako da stvarno jedan period kojeg onako baš volim da se setim. Ja sam onako, što bi moji vršnjaci rekli, bila štreber, ali u suštini sam zaista volela da učim i zbog toga ja sam imala i dobre ocene i učestvovala sam verovatno na svim mogućim takmičenjima i naravno, još od ranog detinjstva sam krenula da treniram prvo karate, pa sam se prebacila na odbojku i tu onako pronašla sebe. I svakako išlo mi je jako dobro i napredovala sam se više i naravno pravila sam planove za dalje. I ja sam planirala da nakon srednje škole pokušam da odem u inostranstvo i tamo nastavim karijeru u odbojci. Ne znam ni danas kojih razloga odlučila sam da upišem srednju ekonomsku školu na smeru pravni tehničar. Nakon osnovne škole sam stvarno imala i uspeh što se tiče rezultata iz škole i sa prijemnog ispita, da sam prosto stvarno mogla da biram gde hoću i šta, ali nisam imala pojma šta želim što se škole tiče, šta bih htjela dalje. Onda tako na nagovor prijatelja, porodice, sam se odlučila za ekonomsku školu. 2009. godine, pred kraj prvog razreda srednje škole, njen život neočekivano kreće potpuno drugim tokom. Doživjela je saobraćajni udes i ostala u invalidskim kolicima. Kako se to uopšte dogodilo? Gde ti si sa ocem krenula na utakmicu? Da. Išla sam na utakmicu svog dečka, sadašnjeg i tadašnjeg. S obzirom da on igra u nekom drugom mestu, bila je nedelja i nisam imala drugačiji način da stignem tamo. I onda je otac odlučio da me odveze i eto, bukvalno 10 minuta nakon vožnje od kuće se desila prosto u sekundi tako jedna stvar koja je iz korena promenila i moj život i život moje porodice i prosto svih onih koji su me poznavali. Kada sam saznala u kakvom je stanju, šta se u stvari desilo sa Milicom, to su bili najteži momenti u mom životu. To se ne može opisati. I strah, i tuga, i bes, i nesreća, i sve se u čovjeku skupi. To se ne može opisati. Trenutak kada se budiš u bolnici i kada saznaješ šta ti se dogodilo? Ja se ne sećam konkretnog trenutka kada sam se probudila, apsolutno. Čak i kada sam onako, da kažem, bila svesna gde sam i to, apsolutno nisam mogla da pomerim nijedan deo tela, ništa. I nisam se čak ni pitala šta je sa mnom, zašto. Samo me zanimalo me kako je tata, jer sam znala da je on bio sa mnom u automobilu i onako nekako sam mislila kao, okej, sad to se nešto dogodilo, ali sad će to da prođe. Onako mislila sam možda, ne znam, mjesec, dva dana i okej, ja se vraćam na teren, vraćam se školi, svom društvu i sve to okej. Tako da je stvarno onako jedan period, uopšte nisam ni shvatala šta mi se zaista dogodilo. I onda kad već prolazi neko vrijeme i vidite da se ništa ne menja na bolje, čak naprotiv imala sam mnogo komplikacija i neke stvari su išle gore, iako sam mislila da gore kao ne može, onda vas onako udari ta realnost da čekaj, nešto stvarno veliko nije u redu i neće se stvari tek tako promijeniti. Koja je bila tvoja prva dijagnoza? Moja dijagnoza je bila kvadriplegija. Usled? Usled povrede vratnih prašinova na nivou C5, C6 i povrede kičmene moždine koja u stvari jeste prouzrokovala paralizu i sve ostale probleme. Doktor mi je tada dao samo 1% šanse da ću ikada pomeriti bilo koji deo svoga tela i rekao meni i mojim roditeljima da je najbolje da se pomirimo, da će ostatak života provesti u krevetu i to je to. Što je meni tada sa 15 godina bilo ono apsolutno neprihvatljivo i kao, mislim, u bilo kom dobu kako biste prihvatili tako nešto. U tom momentu kad vi imate ni 19 godina faktički,
Nije vam jasno šta se to desilo. Mislite, to je nešto što će brzo proći, možda nešto trenutno. Jednostavno niste svesni kakva ta situacija, koliko je ozbiljna. I ono tako ako vreme prolazi, vi u stvari shvatate da je to u stvari nešto što nije onako kako ste vi očekivali. Da. I onda polako vremenom čovjek prihvata neke stvari ili ne prihvata, zavisi od vas, naravno. I krećete jedno s tim da se borite, da svako na neki svoj način, ona svoj, ona svoj. Najčešće kada me ljudi pitaju nešto slično, očekuju da je to onako bio jedan prelomni trenutak i sad sam ja odlučila kao da ću da se borim i sve je bilo dalje super i bajno, ali uopšte nije bilo tako. Ja prvo nisam sama znala šta sa sobom da radim, nisam znala šta mi se desilo, zbog čega se to meni desilo, šta sam ja skrivila da mi se to desi. Milion onako nekih pitanja na kojih prosto nema odgovora ni dan danas, niti će ih ikad biti. Ne znate šta dalje, onako činilo se da ste izgubili sve, sve ono što ste vi bili, što ste radili, da prosto toga ničega više nema. Bila sam u bolnici više od godinu dana, onako odvojena i od porodice, od prijatelja, od svega. Prosto sve to utiče na vas onako skroz negativno. I ja sam imala trenutaka kada prosto više nisam znala ni zašto ja dalje živim, šta je svrha mog života kada onako ležim u krevetu, ne mogu ništa apsolutno sama, ako me svrbi nos, moram da zovne nekoga da me počeše. Tako da to su onako bile stvarno stvari koje nije bilo lako progutati. Nisam očekivala da mi neko kaže, e ti ćeš, ne znam, za godinu dana oporaviti se, sve će biti super, ali da mi kaže kao, nije kraj tvog života, eto, to bi bilo dovoljno u tom trenutku. Šta je bilo to dalje? Ti odlaziš u Rusiju, koje godine? Ja mislim da sam prvi put otišla 2011. godine, krajem. Koja je to metoda lečenja bila? Danas se zahvaljujem internetu najviše, jer prvo nisam mogla sama da koristim računar, ali jeste moja porodica i moja sestra. Preko njih sam nalazila informacije koje sam onako želela, prosto istraživala šta su mogućnosti, videla neke druge ljude, jer stvarno pre moje nezgode nikad nisam upoznala nekoga koja koristi okolica, koja je bio bilo kakvoj sličnoj situaciji. I onako nisam znala kako sa time da se nosim. Tako da mi je zaista to dosta pomoglo. I odlučila sam se da odem u Rusiju. U pitanju je bio tretman matičnim ćelijama i pored toga rehabilitacija. Tako da to jeste bio jedan onako prelomni trenutak i period u mom životu, jer sam po prvi put počela da zaista radim neke vežbe. Po prvi put je neko sa mnom radio na način na koji ja lično smatram da treba. Nije me gledao kao nekoga, jadno dete, ne može ništa, nećemo ništa ni da radimo, to ti je što ti je i slično, tako da kažem. Prvi dan kada sam došla tamo na vežbu, oni su mi rekli, ajde da te dignemo da stojiš. Ja sam se okrenula i rekao moje mami, mama, jesu oni normalni? šta je ovo, kao, gde da stojim? Ja jedva sam tad sedela, apsolutno nisam imala snage ni za šta. Ali su oni mene uz pomoć sprava i svega podigli da stojim i to je onako bilo meni šok, kao posle, ne znam, ja dve godine sam se podigla u stojeći položaj. Tako da su te stvari zaista mnogo uticale da vidim da ja napredujem, da imam nekog pomaka na bolje i da se isplati sav taj rad i trud. A reci mi sam tretman matičnim ćelijama, šta je tebi konkretno? Osjetila si neko poboljšanje, u kom smislu? Pa zaista dobijam onako jako mnogo pitanja na tu temu, naročito od ljudi koji su u sličnoj situaciji, što je logično. I ja sam se mnogo raspitivala preko što sam otišla i to ja ne mogu konkretno da kažem na šta su uticale te matične ćelije i da li uopšte jesu. Činjenica jeste da ja od tada jesam mnogo bolje u svakom smislu i jača sam fizički i pokretljivija i imam neke osjećaje koje tada nisam imala i mnogo, mnogo više stvari što se tiče i funkcionalnosti tela. Ali znam i garantujem da su vežbe najviše zaslužne za sve to. Jer znam koliko mi je doprinilo samo vežbanje i godinama nakon toga i sada. Da li si ti svestan toga da si ti jedan od retkih muškaraca koji je ušao u borbu zajedno sa njom? Mnogi mi to kažu, da, to vi niste prvi koji to kažu, to jeste. Ali nekako ne gledam to tako, mislim, nikad nisam ni gledao. Jednostavno, mislim da bi svako radio da je u toj situaciji, kako da vam kažem, i da prema toj drugoj osobi osjeća ono što ja osjećam. Tako da, mislim da to uopšte nije sporno. Nakon Rusije, ja mislim da si ti dva puta, u dva navrata si odlazila na tretman matičnim ćelijama, ti si otišla i u Ameriku. Nažalost, sve to u Rusiji, inače gde god da radite tretmane matičnim ćelijama, košta jako, jako mnogo. I ja prosto, ja sam imala
ne znam ni sama koliki broj humanitarnih akcija i raznih ljudi koje apsolutno nisam poznavala, koji su mi pomagali, koji su onako stvarno bez toga, verovatno nikad ne bih uspela da odem, jer ja, mi smo seli onako porodično jedan dan i razmišljali kad bi prodali sve što imamo, bukvalno kuću u kojoj smo živjeli i sve, ne bi imali novca ni jednom da ja odem tamo. Tako da, prosto su to jako, jako velike cifre novčane. Ali eto, ja kažem, ono, zauvek ću biti zahvalna na svoj pomoći i podršci koju sam i tada dobijala. I onda kada sam se odlučila da odem u Ameriku na rehabilitaciju, jer sam stvarno vidjela da su vežbe ono što meni najviše pomaže i od čega stvarno imam napretka, odlučila sam se da potražim neki centar gde bi mogla da vežbam. I tako sam i pronašla taj centar na Floridi i to je koštalo, naravno. I opet su se tu javili ljudi stvarno koji su onako nesebično pomogli. I ja sam zahvaljujući tome otišla sa novcem za mesec dana. Nisam znala onako ni šta da očekujem, ni šta me čeka, ni ništa. Ali eto, sve je išlo tako da sam ja tamo ostala 6 mjeseci na kraju. Skupili smo novac za mjesec dana, otišli, bili 6 mjeseci. Tad sam posle nekih 2 nedelje rekla Milici, pošto ne znam engleski, rekla sam Milici, sine, čim počneš da napreduješ, ja ću da se napijem. I jeste li to uradili? Pa nisam uradila, jer bi trebalo da budem svaki dan pijena. Da, da. Milica je svaki dan napredovala. Svaki dan sam vidjela samo pozitivne rezultate. Vidjela osmeh na njenom licu. Na mom nisam mogla da vidim, ali mogu da zamislim koliko smo bili srećni. Svi smo bili srećni. Milica je mogla, što smo samo mogli da sanjamo, odjednom da ustane do 100 puta da ustane, da više nisu ni pisali ni oni koliko puta može da ustane. Kako može da puže, kako može da hoda, kako može da bilo šta uradi što je nezamislivo bilo. Bili smo presretni. To jeste bio prelomni trenutak u smislu nastavka mog života normalno. Jer sam tamo prvi put bila, prosto ja nisam živjela ni u kakvoj bolnici, nigde. Bila sam smeštana kod jedne divne porodice koja nam je to omogućila smeštaj potpuno besplatno. Samo sam odlazila na te vežbe i bilo tamo koliko su one trajale. Nakon toga sam, da kažem, imala onako vreme za sebe. Bila sam u okruženju koje je potpuno pristupačno za kolica, što mi je onako isto bio ogroman šok. Jer u Srbiji je, nažalost, potpuno druga situacija. Prvi put sam, ne znam, probala ragbi u kolicima. Prvi put mi je trener rekao, pa ja imam jedan kajak, ajde idemo da veslaš. Kako ja da veslam onako? Mislim, nikad u životu nisam veslala ni pre nezgode, tako da nekako je mene sad ta nezgoda i sve to što mi se događalo posle i nateralo me i motivisalo da probam sve ono što pomislim da želim, sve što mislim da bi mi prijalo, da bi bilo zanimljivo, sve neke stvari ono koje nikad u životu ranije nisam ni pomišljala. Tako da sam iz tog razloga pokrenula svoj blog i on me je dodatno motivisao eto, da pišem o svim tim stvarima, prosto da neki drugi ljudi u sličnoj situaciji, čak i oni koji nisu, mogu da vide da nešto mogu i da prosto nema prepreka da urade ono što žele, tako da sam onako probala razne neke sportove. Tu su bili i ragbi u kolicima, i veslanje, i plivanje, i ronjenje, stoni tenis, adaptivno surfovanje, to sam također probala na Floridi, tako da onako baš, sad se verovatno sam nešto zaboravila, ali ja sam zaista mnogo, mnogo stvari i kažem, to nije onako konačna lista, ta lista onako je ogromna. Bavila se brojnim sportovima, ali skočivši padobranom iz aviona, oborila je svaku sumnju u njenu hrabrost i odlučnost. Pa to je jedna stvar koju sam ja stvarno želela, onako kako sam bila bukvalno dete. Tako to mi je onako bilo fascinantno i stalno me je zanimalo kakav je osjećaj i sve to, ali iz nekog razloga se to nikad nije realizovalo, ni pre nezgode. Onda posle prvo nisam o tome ni razmišljala, posle kada ja sam bila je da li smijem, da li uopšte tako nešto moguće, sa kim bi to mogla da uradim, pa onda su problem novčana sredstva, pa vreme, ja sam imala zakazan jedan skok, ali vreme bilo loše i onda je to bilo otkazano i tako. Nikad se prosto nije dogodilo i taj jedan dan ja, pošto sam imala na Facebooku za prijatelja jednog podobranca, koga inače lično nisam poznavala, došla mi je tako jedno večer kao ajde da ja njemu pošaljem poruku, čisto da pitam da li su nekada skakali, kako to izgleda, koliko košta i slično. I on meni kaže kao ajde da se mi nađemo, pošto je iz Zrenjanina on, ajde da sutra se nađemo na kafi kao pa da se ispričamo u vezi toga. Ja rekao može. I mi smo sutra seli na kafu da bi on meni rekao, e znaš šta, preko sutra skačemo, sve je sređeno. Ja sam samo rekao, dobro, u redu. Tako da znaš, onako si mi pitao kao da sam imala strah, ja kažem pa nisam ljudi imala vremena za strah kad smo tu 2 dana sve
obavili, tako da stvarno neverovatno iskustvo, osjećaj je onako, prosto kažem, neke stvari u životu morate doživjeti da znate kako je, ovo jeste jedna od tih stvari. Mislim da mi je to jedin strah, plaća svi sine. Tako da kad sam to čuo, ja samo sam se okrenuo i rekao, to radiš bez mene, ja u tom ne učestvujem, javi samo kad se sve završi. Ja, to je bilo, mislim, ali svaka čast na tome. Da. Nije da, znači nisi prisustvovao? Ne, uopšte, ne. Ja sve nisam želeo ni da učestvujem u tome. Ja sam jednostavno, ne znam kako bi to... Da podneo. Da budem tamo dole da gledam kada će onda sleti, šta ti ja znam, ne, nikako. Ja, svi sine, užasno. Završila sam srednju školu i naravno želela sam da upišem fakultet jer od uvek sam smatrala da želim da završim fakultet i da to treba da uradim. Koji je to fakultet? Ja sam se odlučila da upišem tehnički fakultet u Zrenjaninu. I stvarno sam znala da je on, ne, mislim gotovo sam bila sigurna da je on apsolutno nepristupačan jer onako bilo bi iznenađujuće da jeste. I onda sam otišla da razgovaram sa njima, prosto da im kažem da ja želim tu da studiram, da ću studirati jer znam onako kako ću raditi prijemni i prosto znam kakve su moje mogućnosti. Prosto jer sam smatrala da oni treba da nađu rješenje za ono što je do njih i što je prvenstveno njihova zakonska obaveza i na tome se završilo u redu, sve to. Međutim, kako vreme prolazilo, stvarno se tu ništa nije menjalo i prosto, eto, to ne... Ali bez obzira na to, ti si veoma dobar student, sada si na trećoj godini fakulteta, ili tako, i umeđu vremenu dobijaš američku stipendiju, nešto bih htela da mi kažeš o tome. Da, ja kako je došlo do toga? Nastavila, stvarno, na sve načine sam se borila i ja i moja porodica i moj dečko, čak i kolege. Nosili su me na spratove i na predavanja i na ispite, pomagali mi da pređem onako sve te fizičke barijere koje su postojale, neke ispite nisam ni slušala pa sam ih pripremala kao da sam išla na njih. Ali eto, onako, ocene su, da kažem, pokazatelj da sam radila dovoljno dobro i ja sam konkurisala za stipendiju američke vlade. To je bilo prošle godine, bio otvoren konkurs, prošle godine sam je dobila. Tako da dodeljena je, samo tri osobe iz Srbije su je dobile. Ja sam bila eto jedna od tri, slučajno se pogodilo baš devojke koje su dobile tu stipendiju. Tako da sam imala punu stipendiju američke vlade za jedan semestar u Americi. Niko nije ni znao da ja želim da konkurišem za to. I onda kad sam mojima saopštila, sam već konkurisala, da sam pozvana u stvari u sljedeći krug na intervju. Svi su ono kao, da li si ti normalna, kakva Amerika, kakva stipendija, gde ćeš, s kim ćeš, kako ćeš. I onda kad sam im rekla da ako ja to dobijem, idem sama, to je bilo onako totalno... Svi su onako, dakle, mislim da niko sa mnom više nije pričao, nisu znali šta da kažu. I ja mislim da su onako potajno se nadali da neću dobiti samo iz straha. Međutim, eto, dobila sam tu stipendiju i stvarno prvi put posle 8 godina sam onako otišla sama na drugi kraj sveta, da živim potpuno sama, bez ikoga, bez ičije pomoći, onako, bez mogućnosti da kad ti zafali nešto kao, je, mama, treba mi ovo, možda dođeš. Prosto to nije bilo moguće, tako da sam bila onako prepuštena sama sebi, morala sam o svemu da vodim računa, da prosto živim normalno i onako kako bih sigurno živjela da mi se sve ovo nije dogodilo. Tako da jeste to bilo onako još jedna prekretnica u pozitivnom smislu, naravno. Šta je to što ti kod nje voliš? Po čemu ti je ona specifična kao osoba? Broj jedan, ona jako je karizmatična. Jako, ona je zatvorena osoba, ali kada neko pusti u taj svoj svijet, to je onda nešto stvarno fenomenalno. Znači, ti neki doživlje s njom su stvarno... uvijek se nasmijem kada... Ali ona kao osoba, kao što sam već rekao, borac je veliki, ja sam to znao i ranije. Ona ono što hoće, ona to uradi, mislim, meni se to isto sviđa kod nje. Ali ne po cijenu toga da sada ona, što se kaže, gazi po drugima. Ne, ni pošto ona jako poštuje ljudski život i uopšte čovjeka kao pojedinca, ali sviđa mi se to njeno što ona nešto zatrta. Ona, upornost, istrajnost. Da, ide do kraja, ne odustaje. Traži način na koji to uradi i pre ili kasnije će ona naći način, to su sigurno to volim kod nje isto. Čitav taj život tamo mi je samo pokazao da prosto možeš normalno da funkcionišeš, da nema prepreka kada ti je omogućeno sve ono što u stvari treba, što nije ništa humanitarno, nikakvo
ja sam veliki čovjek pa sam ti izašao u susret da ti uradim, nego prosto onako ispunjena građanska prava. Ono što je zanimljivo, ti si pored te ogromne svoje lične borbe, borila si se i za druge ljude automatski time što si želela da se cela ta priča i svim osobama sa invaliditetom prilagodi pristupačnošću, da li su to domovi zdravlja, da li su to fakulteti, srednje škole, osnovne škole itd. Ti si i tu odigrala veliku ulogu, možda toga nisi ni svesna. Pa, svesna sam zapravo jer i obrazovanje i sve te stvari koje su, da gledate, prvenstveno zakonski pokrivene, da moraju da budu pristupačne. Mislim, o čemu dalje da raspravljam? To mora da bude pristupačno. I prosto obrazovanje jeste osnova za sve, za bilo kakav normalan život, za kasnije zaposlenje, osnivanje porodice, sve. I prosto znala sam da to nije nešto što ja tražim lično za sebe. Niko neće izgraditi lift u mojoj kući ili ne znam ja gde. Niti ću ja taj lift odneti kad završim fakultet. Prosto znam da je to za sve one koje me potreban. I studente, i zaposlene. Ja kažem, neko se sutra povredi, ne može u stepenice koristit će lift. Prosto je to stvar koja olakšava mnoge stvari. I već onako dobila sam, kažem, pregršt poruka od mladih ljudi koji razmišljaju o upisivanju fakulteta, koji su iz okoline, pa iz nekih daljih mesta, koji su nakon te cijele priče o liftu vidjeli nešto pozitivno i da prosto će moći negde da dođu i da studiraju bez problema, što svakako znači mnogo. Šta bi bila poruka vaša, posle svega ovoga što ste proživjeli? Poruka. Poruka svim roditeljima je da od svoje dece nikad ne odustanu. Ma šta se desilo, ma kako ih zadesilo stanje njihove dece i kakav problem sa svojom decom imali. Da trebaju da budu svoju decu u svakom momentu i da ništa nije vrednije u njihove dece. Ja sam slušala jedno tvoje javno obraćanje publici gde si u stvari objasnila suštinu priče kako se ljudi zbog čega dele na slabe i jake. Sigurno da je razlika između slabih i jakih ljudi u tome što oni jaki ne odustaju, što i kada padnu 100 puta, onaj 101. će opet ustati jer će naći razlog zbog koga će ustati, jer znaju da makoliko se desilo loših stvari, postoje uvek one dobre koje svakako jesu vredne tog ustajanja i nastavka. Recimo, da li imate nekakve planove za budućnost zajedničke? Pa naravno. Ona sada uskoro, recimo, završava fakultet, ti već radiš. Da, da. Pa naravno da imamo, mislim, nekakav logičan splet toga će bolje do toga da krenemo da živimo zajedno. To je nešto najnormalnije. Mislim, posle toliko godina i što vi kažete, on sad završava školu, pa je neka druga epoha sad. Da i ona nađe posao, pa sve nekim svojim tokom, naravno da planiramo da živimo zajedno. I da li biste odlazili iz ove manje sredine iz Renjanina negdje ili vam je ovdje nešto onako vaša baza? Znate kako, mi sve opcije držimo otvorene sad. Nikad se ne zna. Da imamo neki baš plan kao plan, ne. Ali nikad se ne zna, sve opcije su otvorene, tako da vidjet ćemo. Ja bih rekla da ti nju stvarno voliš. Da, naravno. Šta da, naravno? Volim.